Nakon par godina pauze zbog pandemije koronavirusa, u Sevkirinu je ponovo održan motoskup u organizaciji lokalnog motokluba Far Wheels. Za razliku od prethodnih godina, kada je ovaj motoskup održavan u avgustu, ove godine Sevkirinci su imali termin u septembru, što je uticalo da se ovaj happening umesto tri skrati na dva dana. I pored toga poseta je bila solidna. Došli su bajkeri iz brojnih nacionalnih klubova, ali i brojni građani kojima je ova manifestacija bila zanimljiva. Manifestaciju je preko konkursa za udruženje podržala lokalna samouprava, a motoskup su posetili zamenica predsednika opštine Anka Simin Damjanov, pokrajinski poslanik Predrag Ginculj i predstavnici mesne zajednice Sevkerin. Ispred Sevkerinskog motokluba Miroslav Marković je istakao zadovoljstvo što je ova popularna manifestacija nakon par godina pauze nastavljena. Poseta je dobra, a očekuje se da bajkeri pristignu u većem broju tokom večerašnjeg koncerta. Kao prvo, zadovoljni smo da smo uopšte uspjeli da organizujemo motoskup posle tri godine, da kažemo, pre ove korone smo zadnji skup imali. Korona nas je omela, nismo imali dve godine skupove. Inače, kod nas vole ljudi da dođu, Sevkirinci su gostoljubivi, mi volimo ljude da ugostimo i to naravno može i da se vidi. Odziv je sasvim dovoljan, pošto smo mali klub, mi nismo kao neki veći iz većih gradova, ali i ovo je taman onako shodno našem klubu, našem mestu, Sevkirinu, ovo je odlično. Predsednik Moto asocijacije Srbije Rade Marković uputio je pohvale organizatorima. Kakvi su Sevkirinci i domaćini? Najbolji na svetu. Najbolji na svetu. Dolazimo svake godine, dolazit ćemo i dalje. Pasulj je bio za medalju, čista desetka, znači svi su sipali dva puta. Gosti su bili tradicionalno zadovoljni gostoprimstvom i organizacijom Sevkirinaca, a posebno ističu kuvara i pasulj iz kazana koje je spremljen za ručak. Pa evo, lepo je, znači, dobro nas dočekali, dobar pasulj bio. Nije loš, dobri su. Koji klub? Ovo je NK Indija. Fino, baš onako lepo, prijateljski. Baš lepo, zadovoljni. Matorci, Mladenovci. Lepo. Oduševljeni smo, prvi put sam ovde i to je to. Iz kog si kluba? Moto klub Fazani Nova Pazova. Ekstra. Sevkirin je baš. Jesi bio ranije ovde? Jesam. Imam puno rodbine ovde u Sevkirinu i često sam ovde. To je Wild Hogs iz Omoljice. Oko 17.30 časova iz Sevkirina je krenuo defile učesnika koji je prošao kroz Sevkirin i Opovo sa zadržavanjem kod Opovačke galerije, a uveče je održan rock koncert gde je nastupio bend Pomponci sa svojim muzičkim gostima. Yeah.